Okej. Idemo! Daj gost da nije to mjesto! Moj klip! Idemo klipovi, klipovi, pravite dobre klipove sad, svi! Jel, majo! Marko, dosta se zanosije, rekla sam. Ti nemoj više ima. Sredati. Dosta. Nema sok, ljubite, brat. Evo ti hođe. Dajde podelim. Pet. Evo, evo, cigare. Pet pakle, nema šekiraj. Četiri, izvijem. Četiri pakle. Četiri. Ja ovo neću da bi. Meni, mamo. Pa neću meni jogurt. I plazmu sad. Nema miće, evo, to je to. Daj mi jednu plazmu, joj. Ajaks. Ostalo. Preza meni jogurt. Evo, stiglo je hemija. Ajde, ko će pola, da mu dam. Daćeš vidjeti, daćeš vidjeti. Daj, rekao je preš, pati. Cigarete, podijelite, ajde. Sutra, dajte par za higijenu. Podijelite, ej, Ivane. Koliko ima pušača? Ajde, prebri, Sanja, koliko. Koliko ima pušača, stani. Pušači, ovamo, koji su bili za stolom. Ivane, uzmi sebi, prebri samo. 7, Anita, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16. Pet. Da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, Žana 17. I Sofija 18. Palčice nisi bila tu. Ja sam upisala 100, otišla sam u manje vremenu, tako ne interesuje. 18 podeljeno sa 80. Ja sam mogu da se skinem u pijamu i dođem. A ja sam sedela tu sa Mićom, beba. Stvarno jeste, otišli su u jednom trenutku puta. Pa nema to veze, koliko puta ste vi dolazili i odlazili u nekom trenutku iz emisije pa došli. To je 90, a ovdje ima 80. Po četiri. Po četiri prvo. Da, po četiri. Ko dobije, neka ustane, zamolit ću. Ja sam igrala, otišla sam u jednom svi dobijamo. Znači, ne vidim pojentu. Igrala sam, otišla sam u jednom trenutku. Da. Kao što vi u jednom trenutku odete ili dođete u emisiju zbog cigareta. Ivana, daj ti hoću meni marku. E, ko te jebe sada? Kad guraš ruku, jebot, kuda ti neću dati? Evo, Sanji Marko. E, thank you. Pa šta, gura... Daj, brate, dežurite, ljubite, brat, jebot. Ne znam koji vam je kurac, jebote. Evo su cigare tu, jebot. Jebot, ovaj stavio ruku, polomio cigaru. Četiri. Aj, pačici, ja. Mi smo budali, nego smo... Četiri. Čekaj, bit će iza nju, ajde. Naravno da će biti. Pa bila sam, Marko, otišla sam u jednom trenutku. Ništa nisam rekao, jer sam ti napore. Mići sam obricala 100, sedela sam. Četiri, evo tebi i Žani, Marko. Peti, tri, osam, Marko i Žana. Ajde, hvala. I za to radiš. Meni Majo. Ja znam. I jedva, čekamo po razu. Majo, uzmi ostavić Ivanu kutiju za nas. Evo, vidim te, braćela. E, za meni bebicu može i ostavić. Čuo sam jebote, kutija te jebo, Miljana. Ti još najveći glas, onda ti Miljana će izdara. Znam. Valentina, sklonite se samo. Dva. Rodni, rodni. Divna, rodni. Bebica i Maja. Hvala. Sad nešto nije u redu. E, viš da nije u redu. Ja nisam dobio, ti nisi dobio. Ti nisi dobio, ti nisi dobio, ti nisi dobio. To je 20, tačno. Nije, bile su 3 plazme i 2 jogurta. Kuća, kakav reality, ali onda nema za poču. Od prilike. Daću ja. Daću ja. Bravo, divna.